Od rasta se nismo vidjeli. Ja mislim da imate ga stanja kad... Ima ličke samo levo, može se poželjeti. A, je li tako? Bravo, dečko. Ovo mi ima iz prve proletarske udarne crnogorske brigade. I crnogorci ti da budu predsjednici. Jokić meni. Tako je. Jo, moj sin. A? Ti si Eto nas ponovo. opasniji od mene, vaj. Evo, ekipa je stigla na svoje odredište na mesto snimanja kod Mime Đokića, zvanog Šmeker. Evo, brojni rekviziti za snimanje filma. Čak imamo šlemove, tu su neki Philips televizori, najnovije proizvodnje. Tu je i Black Cat. Što će biti teranja, matere. Akilu kao imam jednu kravu. Dobro, sutra ćemo malo s kravom. Da. Do zadruge, daleko do zadruge, nije? Nije Do zadruge ne, ćemo se ujutru. Oko 8, ranije. ne, sinjska kola. Ne, ova kola. Ta kola imam nova. Ajde, živjeli da se vidiš i sa čašicama, ne samo sa kamerom. Da, momci piju kafu, a snimate li rakiju, pa ne. A kad zveknem 6, onda možemo malo pauzu napraviti. Stop, ajmo opet mimo. Njih 2 mati. Kreni mimo. Smetu jaja. Znaš kako košta jaja. Proše, vidiš nešto? Idemo tamo na čušku. Ko to mrzi? Ne, ali to... Kad ima belo. I se jebem u cun. Dobre. Kad počneš da radiš za kusti, stani će Mimi da nađeš tamo u jednu. Ovo mene mu nije dole. Kreni, ajde. Dobar. Pivić iz prodaje.
Jora nije tako opako škvarac. Vidiš, da ne je ovo. Ja služio ove slušalice što sam ja tražio da se kupe, kako mislim da zlati na seć. Tako da neki slušali. Dobro? Jeste jaja. Molim? Do jaja. Znači ne valja šta? Malo u špici. U prozor. To je dobro. Za danas smo završili snimanje prvog dela filma. Evo nas drugi dan snimanja, 8. mart 2003. godine, selo Trbunje. Kod Mime Đokića smo. O Milošu i Lazaru, Miloše, ne, kako je snima budalo. Evo, Toša je za današnje prilike snimanja našao sebi specijalnu kapu. To je završi matu kapu. Tu ću ga najsamo posle. Kako je? Dobar. Samo je ovo jedno. Opek. Ozbiljno. Pa da, pa kako mi je... Treba je bik. Amima. Treba je bik. Sad se mi puće tu samo zida se i ripa. Pa ništa, će da batalimo ovo. Evo ga, vidi ga majke. Pazi. Evo nas na trećem danu snimanja filma Mima uzvraća udarac, selo Trbunje. 9. mart 2003. godine. Vremensko stanje negde oko 10 časova izjutra. Imaš pežanak? Imam. Evo nas, krećemo kao osnovnoj školi u selu Trbunju gdje treba da snimimo scenu sa Mimom i decom kako uče nemački jezik u školi. Ako to ću drugu kameru snimam. Evo nas u osnovnoj školi. Kod jezika, eto vam nemački ti da učite. Ovo je profesorka u penziji. Da, tačno, može da bude. Ajde, četkije malo. Ali ja sam ti napisao kojim redom da imaš neki kontinuitet, znači to jutro, in, help. Dobro jutro, profesor, ja vam kaže Gut Morgen. I vi ponovite, Gut Morgen. Taške. Uopšte ne treba da bude mikrofon tamo. Mein Bruder gen in Schule. Mein Bruder geht in Schule. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Das ist unsere Wirklichkeit. Das ist unsere Wirklichkeit. Auf Wiedersehen. Ono. Dobro jutro. Dobro jutro. Good morning. Good morning. Mein Bruder geht in Schule. On je dobro čak. Ali još jednom da bude malo sporiji, možda zbog... A nema veze, ošte na njemu malo duže, mislim, se četirani. Das ist unsere Wirklichkeit. Das ist unsere Wirklichkeit. Pa šta će mi ovo jedan sve govori? Ajde. Ti uči nemački učitelju, nema da budeš Stepanje posle. Ako ne pogreši. Good morning. Će svi u mene gledati. Znaš, ne tu. Jedno ovo. Tiho. Danas nastavljamo sa učenjem jezika. Das ist unsere Wirklichkeit. Das ist unsere Wirklichkeit. Good morning. Good morning. Meine Bruder geht Schule. Meine Bruder gehen Schule.
Das ist Schule. Das ist Schule. In Schwabenfeld. In Schwabenfeld. Das ist unsere Wirklichkeit. Das ist unsere Wirklichkeit. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Uj bre, ona jajca mi dosadiša. Pričam ja, evo on je staro svabe od Nemaca. Ma kakvi Nemac, majke mu ga nabijem. Isključi sve, gasi sve. Kažete nešto za dnevnik, pičkamo mater. Sad pričamo, učitelj. Tu se kosa ova veštačka talasa na vetru. Šta ćemo, da ćemo kući? Neizbježni rekvizit za svako snimanje je čiča. Čiča, idemo na ručak. I treba da stavimo samo helmu da... Gotovo. Ne možemo sad ovako da cikamo. Moram ja... Ne, desno. Četvrti dan po redu snimanja, odnosno 10. mart 2003. godine. Ja se nalazim kod Mime u Trbunju, u selu Trbunju. Došao sam da ga uzmem, da ga vodim u Dom kulture, odnosno u bioskop gdje će da se snima scena kako gleda Mima film Užičku republiku.